Igor Starović, pevač popularne grupe Divlji kesten, preminuo je u 56. godini, nakon kraće borbe sa bolešću. Vest o njegovoj smrti potresla je čitavu muzičku scenu, a sada se za domaće medije oglasila njegova bliska prijateljica, koja je rekla da je Igor žalio za tim što se nije ostvario kao otac. Poslednjih par dana u bolnici bilo mu je znatno bolje. Mislili smo da se izvukao. Ta vest da je preminuo sve nas je dotukla. Javljao se svima iz tog bolničkog kreveta. Pre nekoliko dana smo se dopisivali i slao mi je zajedničke fotografije iz prošlosti. Pričali smo kako vreme brzo leti, kako život prođe začas. Komentarisao je moju ćerkicu i rekao mi je da sam srećna što sam se ostvarila kao majka, da mu je neostvariva želja ostala da ima dete i da čuje kako mu ono kaže tata. Pričao mi je potišteno, kakav je ovo život, brzo prođeše dani, a najveća želja mi se nije ostvarila, govorila je pevačeva prijateljica.